književna olimpijada, takmičenje je koje, možemo slobodno da kažemo, neguje čitalačku publiku od srednjoškolskih dana i svakako doprinosi tome da učenici i učenici srednjih škola što više čitaju i mimo obavezne lektire. Nastavnici sa njima rade i pripremaju ih za ova takmičenja, zato je profesorka Biserka Kostić dobila i priznanje i tokom vikenda je bila na Filološkom fakultetu, a evo već danas ponovo na časovima sa đacima. Profesorka, hvala vam na vremenu i čestitke na ovom priznanju. Hvala vama, dobar dan i dobrodošli u ovaj naš, kako mi volimo da kažemo, hram znanja, a jeste hram zato što mi evo od ranog jutra pa do kasno uveče delimo znanje na tacni svakom našem đaku i radujemo se uvek što možemo da ih podučimo, da ih obrazujemo, da ih vaspitamo i da pratimo njihov razvoj i da se zaista trudimo i posvetimo tim mladim ljudima. Jer kako kaže naš plemeniti Dositej, mlada je duša podobna mekom vosku. U kakav ga kalup metneš, onakvu obrazinu dobiješ, onakvu masku dobiješ. Dakle, od tog našeg vajarskog iskustva zavisi kakve ćemo mlade ljude i da dobijemo. Rekao ste sada, delite znanje sa njima neprestano i upravo zbog toga što ste ih toliko dobro pripremali minulih godina, vi ste dobitnik ovog priznanja za jednog od najuspešnijih profesora u Srbiji na takmičenju književna olimpijada. Pa profesorka, koliko znači jedno ovakvo priznanje? Znate, u subotu 10. na Filološkom fakultetu u sali Heroja bilo je divno biti profesor Pirotske gimnazije. Tada se aplaudiralo uspesima naše škole, pre svega naših đaka i naših profesora, i naša gimnazija je rame uz rame sa Filološkom iz Beograda, sa Valjevskom prestižnom, sa Stevanom Sremcem iz Niša, ukrstila svoje znanje i svoje rezultate i mi smo zaista ponosni i jako se radujemo svemu tome što su nama naša deca u svom vrednom i posvećenom radu priredila, naravno uz našu zdušnu podršku, uz praćenje i uz našu stručnu pomoć. Kako izgleda pripremati se sa đacima za jedno ovakvo takmičenje? Pretpostavljam da to iziskuje dosta čitanja i analizu književnih dela i mimo onih redovnih časova i obavezne lektire, da tako kažemo. Svakako, mi govorimo, književnost jeste umetnost, književnost je zanos uma i duha, ali književnost je jedna ozbiljna nauka. Književnost definišemo kao umetnost reči, međutim, književnost prati i tri ozbiljne, kompleksne nauke, istorija književnosti, teorija književnosti i književna kritika, koju svi učesnici takmičenja moraju zaista duboko, opširno, iscrpno, sadržajno proučiti i sa tim znanjem upravo izaći na takmičenje. E, koliki je to izazov sada za đake koji, pretpostavljam, inače vole da čitaju, ili im je to izazov da savladaju ili izazov da saznaju još nešto više? Svakako izazov da saznaju više, jer oni moraju čitati, ali takmičenje ne podrazumeva samo pročitano književno delo, već i jednu svojevrsnu studioznu analizu sa teorijskim činjenicama i sve to treba izučiti. To su sati i sati dodatnog rada. Svi ti mladi ljudi koji su želeli da mnogo više saznaju iz ove oblasti su zaista mesecima i godinama radili da bi postigli ovako visoke rezultate. Koliko se takmičenje razlikuje od nivoa do nivoa? Pretpostavljam da je sve, ajde uslovno da kažemo, zahtevniji i zahtevniji što se tiče zadataka i pitanja. Da, mada još na opštinskom takmičenju mi dobijemo testove koje su pripremili i uradili najeminentniji stručnjaci sa Filološkog fakulteta i iz Društva za srpski jezik i književnost, koji inače organizuju ovo takmičenje, i zaista pitanja su na nivou studijskih zahteva. Šta je vas kao profesorku iznenadilo poslednjih godina dok ste pripremali đake i da su vas oni pitali tokom priprema, ali i neko pitanje možda sa ovih testova? Je li bilo toga? Mene ne. U suštini mi, kada smo u toj materiji, prosto sve to pratimo, imamo to u malom prstu, ne može nas ništa na taj način iznenaditi, ali ono što mene naročito, što mi prija i što me raduje i zbog čega sam i zadovoljna što se bavim ovim poslom, jesu svi ti mladi ljudi koji
imaju toliko želje, toliko su radoznali, oni prelaze granice postavljenog programom i planom, oni žele da više saznaju, da razviju sebe, da nešto novo otkriju, da istražuju, da se takmiče sami sa sobom, jer nije uopšte lako izaći na takmičenje i fokusirati se na sve one zadatke, to je i psihološki pritisak i jednostavno jedna tenzija, jedan stres koji svaki takmičar osjeća. Ja sam imala priliku da najbolji moji briljantni đaci koji su bili prvaci u Republici iz ove oblasti, da posle urađenog testa izlaze upaničeni i čini im se da ništa nisu tačno odgovorili. A onda kada se pomalo čitavo biće sredi i smiri, onda vidimo u stvari da je sve to bilo onako kako treba. Da, kažu inače, kada kažeš da misliš da ništa ne znaš, zapravo sve znaš, samo je potrebno da se znanje... Da, to je ona psihološka blokada koja u trenutku kada dobiju đaci test, zato im stalno govorim polako, prvo dišite, fokusirajte se, iščitajte tekst nekoliko puta, odgovorite prvo na ona pitanja za koja ste sigurni, a onda polako samo prizivajte iz onih vaših fiokica gde smo nataložili to znanje, samo prizivajte činjenice i sve će biti u redu. Dakle, možemo da zaključimo da je priprema za ovo takmičenje višegodišnja i konstanta, neophodno je da se stalno čita i sada rekao ste da vas najviše učenici pitaju zapravo za neka nova znanja i teže tome da saznaju još više, ali to je za vas dodatni podstrek kada radite za njih? Jeste, to je dodatna motivacija i to je onaj iskorak, kažem, iz plana i programa, to je i dodatna priprema, dodatni rad i ja se podsjećam mnogih stvari i istražujem opet oblasti koje sam nekada davno učila i to je u stvari i ja savladavam to gradivo u radu sa njima iznova. Da, 120 profesora koji su dobili ovo priznanje i 20 najuspešnijih, dakle, u Srbiji na ovom takmičenju, a vi već nastavljate i dalje radite sa đacima i za književnu olimpijadu. Jeste, ovo priznanje, u suštini ja ne bih pričala šta meni znači, ja bih ovo priznanje najpre posvetila svima onima koji su pod ovim svodom predavali moj predmet, evo već 145 godina, je li tako, u godini smo jubileja i želim da ove rezultate posvetim svim profesorima koji su radili sa decom i pomagali im da oni uče i da napreduju u životu. Sve vreme, profesorka, pričamo o rezultatima đaka, oni stalno čitaju, ali i pišu i sami stvaraju i svoje radove, je li tako? Naravno, mi imamo zaista divnu decu koja su i kreativna i talentovana i nadarena i sada kao dokaz želela bih da pročitam samo jedan odlomak iz rada bivšeg našeg maturanta koji je nagrađen kao najbolji pismeni zadatak u Srbiji prošle godine. To možemo da čujemo za kraj ovog razgovora. Ličimo. Otkuda tvoje oči na licu mome? Pomislim na popu, a govorim o meni i tebi. Mladi smo i lepi. Pametni smo i željni saznanja. Tvoji smo. Preko nas postojiš, kroz nas živiš i dišeš. Ličimo, a hraniš nas. Odgajaš naš um i duh. Usmeravaš, podučavaš, podržavaš, pratiš, razvijaš. Ponekad ukoriš onako blago, podigneš kad padnemo. Osmehnemo se kad god mislimo na tebe. Pamtimo te jer si najbolja gimnazija. Eto, i da se napiše jedan ovakav rad, potrebno je dosta čitati i talenta pre svega. Hvala vam, profesorka, na ovom razgovoru. Dakle, nastavljaju se uspesi gimnazijalaca na književnoj olimpijadi. Naravno, do tih uspeha đaci idu sa svojim profesorima pripremajući se i to je višegodišnja priprema, reče maločas i profesorka Biserka Kostić na opštinskom ovogodišnjem takmičenju. 28 đaka Pirotske gimnazije plasiralo se na naredni okružni nivo takmičenja i eto i to obećava da će biti i u godini jubileja za gimnaziju kada obeležava 145 godina postojanja uspeha đaka iz ovog predmeta na ovom takmičenju.